Mogu da kažem da i vi niste niko ništa kada ne možete da im stanete na put, pišete tužbe, dokazujete na sudu i zakažete bre mitinge, proteste, evo vidite. A vi bre ništa. Da, to kaže Staniša Dević. I onda znate kako to ide. Zakaže se miting, protest. I onda takav kao Staniša Dević se mi pojavi tamo. Da kaže, eh, baš me briga, da ja s njima idem sad protestu.